Dakle, pod brojem 3 dali ste svoju direktorku, vlasnicu Jelenu Drakulić-Petrović, tu ste nakitili njenu slavnu biografiju i tako dalje. Blic je najuticajniji, najčitaniji srpski dnevnik, malo Morgen. Vi to veoma dobro znate da niste blizu ni Kuriru, ni Informeru, a verovatno ni Novostima. Međutim, svejedno, i da jeste, kao što niste, mene zabole štikla šta ćete da objavljujete što se mene tiče. Znam da ste klošari i bezveznjaci i da ničemu ne služe vaše klošarske novine. Dakle, niti ste vlast, niti ste opozicija. Vi ste najobičnija smrdljiva novina koja meni uopšte u životu ne treba. Dakle, mogu da je kupujem svaki dan, a mogu njome i da brišem zadnjicu. Potpuno mi je svejedno šta ćete vi, idioti iz Blica, da pišete. I vi svi urednici, i vi svi novinari idioti iz Blica, šta ćete da pišete, pošto ste svi podguzne muve idioti. Dakle, evo šta hoću da vam poručim. A ne možete ni da ovu emisiju zabranite, jer ja mogu ovog sekunda da izađem iz studija i sam sebi da zabranim ovu emisiju i da pokrenem na internetu emisiju koju će gleda, ali ovaj put 5 miliona ljudi, zato što će biti druga vrsta sadržine u odnosu na ovo što radim na TV Kopernikus. A pošto ste klošari, ne znate, mogu i da kupim televiziju i za mesec dana da pokrenem televiziju, i to baš kod Šolaka na SBB-u, i da se zove politička televizija. A onda vam ne bi bilo dobro svima vama klošarima potplaćenim. Dakle, pogotovo vama iz Blica. Dakle, Jelena Drakulić-Petrović, koja je najuticajnija, vaša direktorka Blic, je najuticajniji, najčitaniji srpski dnevnik, na tržištu prednjači dnevni list Alo. Ne prednjači nikakav Alo, nego ste Alo poklonili Srpskoj naprednoj stranci, i to je još jedna, kako se zove, novina Srpske napredne stranke, što se može videti čitanjem svakog dana Aloa. Dakle, u Blicu glumite opoziciju pola-pola, pola se udvarate Vučiću, pola za svaki slučaj dobujete bočno po njemu, više po njegovim nebitnim ljudima, da pokažete da ste nezavisne novine i jednog dana da ćete promeniti ćurak, a Blic, a Alo ste potpuno poklonili Srpskoj naprednoj stranci i Aleksandru Vučiću.